Došli su nam hladni kišni dani, ali to nas nije sprečilo da ispratimo sva aktuelna dešavanja koja su se nedavno desila u Beogradu, kao i šta se to najzanimljivije desilo u životima poznatih ličnosti. Ovo je emisija WhatsApp, a mi počinjemo odmah. Otvorena je nova palata umetnosti Madlena na Dedinju. U sklopu ove svečanosti prvu izložbu otvorila je italijanska umetnica Carla Tolomeo, dok je Madleni Cepter zamisao da ovo bude pravi hram kulture za sve vrste umetnosti. Palata umetnosti Madlena je zbir mojih životnih napora za ostavština za budućnost, koja mojoj suprug i ja krunišemo niz postignuća kao što su fondacija za naučne, tehničke i kulturne projekte, galerije Acepter i potom muzej Cepter. Aukcijska kuća Madlart, koja zaokružuje 20 godina aktivnosti, izdavačka kuća Cepter Bookworld, opera i teatar Madlenijanum, kreativni studio Cepter sa filmskom i TV produkcijom, nagrada za književno žensko pero koju je dodeljivala i ženska revija Politika Bazar, sponzorisanje nagrade Dobričin prsten, Udruženje dramskih umetnika Srbije za životno delo, glumu, Fond za stipendiranje darovitih studenata i sportista, kao i dve prestižne nagrade globalnog ugleda Pri Literer Europe Madlena Cepter za književnost i Cepter International Harvard Arcep za visoki domet u dizajnu i primenjenoj umetnosti, koja se dodeljuje već 18 godina za najbolje u 2022. stiglo je oko 250 prijava iz čitavog sveta. Kako poznaje gospodu Cepter i njihovo stvaralaštvo. Mi smo tu da se odazovemo kad možemo i verujem da će biti posebno veče, zato što sam čula da nastupaju italijanski operski pevači i bit će još tu nekih sadržaja, ali zašto da propustimo priliku da se nešto lepo događa i da smo tu. Ja mislim da to nije, da je to nešto što bi trebali možda češće kad bi mogli. Ali u svakom slučaju, iz poštovanja prema njima, odvojila sam vreme da dođem. Pa počela sam ono lagano, negde od 4, na primer. Ali lagano, zaista. Pa ovo ću, pa ono ću, pa nije mi se svidelo nešto. Pa eto, onda je bilo hladnjikavo, pa sam ogrnula tu neku jaknu. Ali, kako da vam kažem, bitno je raspoloženje. Thank you.
sam ulazak i sam pristup, kako sam prilazila i kako sam vidjela da nakon određenog vremenskog perioda, vjerovatno ste to i vi primetili, toliko lepih toaleta, ljudi su se pripremili i uopšte su shvatili reč umetnost i divno je što je Madlena i što su i gospodin Cepter, što su ovako nešto priredili, ne samo što je spektakularno ovdje u palati, ja još nisam sve pregledala koliko smo tek smo ušli, ali sam govor i sam ambijent je već spektakularan. Večeras mnogo elegantnih toaleta, kako ste i vi rekli, i ako ocenjujemo od 1 do 10, koju ocenu dajemo sve ukupno večeras? Pa ja nisam svaku pregledala, ali ja bih dala 10, zbog toga što nakon dugog perioda, bilo je samo kada je nešto se dešava na dvoru ili kada su dugo najavljeni, nakon stvarno dugog perioda je Beograd ponovo onako u punom sjaju. Dame su i stilski, i samim toaletama, i samim načinom. Neke su se možda nisu ni obukle skroz za tu za večeras onako dugačke toalete ili kao ja, ali je izražaj iz skroz je onako yin-yang. Unutrašnji pristup je bilo da dolaze nečemu što je veličanstveno, što je umjetnost, da daju počast svemu ovome. Baš lepo, eto, stvarno. Ja nekad nisam nikada toliko euforična, ali ja mislim da svi osjećamo istu vrstu atmosfere. Kako da ne, uopšte ceo ovaj događaj je za svaku pohvalu glamurozan, oduševljena sam ovim prostorom zbilja i jedva čekam da zaživi, da krenu manje predstave, umetnička dela, odnosno izložbe i mali koncerti, znači fantastično, oduševljena. Kako da ne, ja i radim u Madlenijanu, mu igram Žanku Stokić, to je predstava koja već ide jedno 3-4 godine i stvarno je veliko zadovoljstvo sarađivati sa njima. To je veliki profesionalizam i veoma lepi uslovi. Kada sada govorimo o ovom periodu, kada sve počinje u pozorištu, završava se letnja scena, gdje vas možemo očekivati, gdje ćemo gledati? Pa znate šta, ja sam eto u Madlenijanumu, znači počinje nova sezona, u Slavija pozorištu sam, tu imam i radim svlačenje Mirjane Bobić Mojcilović, to igramo već, to smo proputovali ceo svet i ovaj, i dalje je igramo, ali putujemo s tom predstavom. Znate šta, impresivno je, zaista impresivno. Ovo je veličanstveno šta je gospođa Madlena napravila u ovom prostoru. Nešto što Beograd nema i nije imao do sada. U krajnjoj liniji pozorište koje postoji toliko godina u Zemunu i sve to što je ulagano od strane Ceptera, jel? U kulturu to je nešto što je zaista, zaista za svaku pohvalu i moj naklon. Jasno, večeras govorimo o tome koliko je jedna žena zapravo kojoj je ova palata i nosi ime bila je velika inspiracija. Koliko ste vi bili u životu inspiracije muškarcima? Koliko ste to bili svesni zapravo? Pa znate šta, to biste morali njih da pitate, to ja ne mogu da vam pričam o tome. Koliko vam je trebalo da se spremite za ovaj događaj, večeras nekde izgledate? Recimo jedno sat vremena. Ne više? Ne. Organizovane ste? Organizovane sam, vrlo. Hvala vam. Hvala vam. Ja sam oduševljena. Ja sam oduševljena, u stvari nisam ni znala tačno na što dolazim. Ja porodicu i kompaniju Cepter znam dosta dugo, ali
i znam muzeje, galerije koje otvaraju, ali ovo je nešto apsolutno fascinirajuće. I taj svet koji se okupio, i kada sam došla i videla muškarce sa lepter mašlama, u smokinzima, žene u dugim haljinama, a ja nosim kišobran u ruci. Ja rekao, šta je ovo, čekaj. Tako da nisam znala ni da je to 50-godišnjica braka, ali u Beogradu se dešavaju i lepe stvari. I treba ih objavljivati, treba ih forsirati, jer Beograd je grad koji iznedri toliko lepote i toliko dobrote. Da se ne fokusiramo samo na ružne stvari. Jasno. Htjela sam da vas pitam koliko vremena vam je trebalo da se spremite za ovakve događaje, ali dobro, kako ste mi rekli da niste znali da je ovo. Nisam znala, eto, izabrala sam nešto što eto, može da posluži. Dobro da sam imala ovaj topli mantilić, jer napolju je dosta sveže. I zadivljena sam lepotom žena i elegancijom žena. I, da, i volim što sam Beograđanka. Dobro večer, Varice. Evo, kako vam se dopada ova spektakularna, što bi se rekli, izložba? To je prava reč koju ste upotrebili. Ovo je zaista fascinantno. Beograd dobija jednu fantastičnu tačku kulturnu zahvaljujući Madleni Cepter i njenom suprugu Filipu Cepteru. Znači, ovo je toliko savršeno urađeno, potpuno kao da ste negde u svetu, u najboljem nekom mestu. Bogato, izložbe su divne i ova izložba japanske umetnosti i dole ova fantastična izložba italijanske kreatorke, ove fotelje koje su fenomenalne. Zaista, ovo posebno zapala za ovu. Pa ja sam se slikala pored jedne, tako. Meni su sve divne zato što se ja bavim na neki način ovakvim stvarčicama, taj patchwork i to. Ona je pravila te fotelje od krpica somotskih, plišanih, jako maštovito i zanimljivo, baš mi se dopalo. I lepo je biti na ovakvom mestu večeras, jednostavno rodilo se jedna kulturna institucija koja će, nadam se, obogatiti u velikoj meri život Beograda. Pre početka emisije AmiG Show razgovarali smo sa pevačicom Sanjom Vučić. Ona je nedavno izbacila svoju novu pesmu pod nazivom Omađijan, dok je pevačica Sajsi nedavno učestvovala kao model na jednoj izložbi. Danas je izašla tvoja nova pesma. Jeste. Moraš prvo da mi kažeš kakve su reakcije. Pa za sad su sve pozitivne reakcije i mislim tome sam se kaže eto i nadala sam se da će biti dobre reakcije, ali mislim sigurno će da se nađe neko kome možda neće da svidi pesma, spot ili bilo kakav koncept koji sam imala, ali prosto načelna ideja je bila ta da hoću da nekako za prvu pesmu nastavim taj zvuk koji je nekako bio prepoznatljiv za Hurricane, da prosto ne bude baš preintenzivan prelazak u nešto drugo, tako da kao i autora, kao i izvođač, hoću da prosto malo taj prilaz bude suptilniji. U kom momentu si pisala tu pesmu? Da li je to bilo dok si bila u grupi pa si možda želela da bude vaša pesma? Jeste, zapravo da, zapravo se to desilo. Ja sam tu pesmu i pisala s namerom da bude za grupu, ali naišle su neke druge pesme, stvari su se odvijale kako su se odvijale i druge sam pesme i pisala, ali i tako je nekako ta pesma ostala u fioci i rešila sam da je možda to sad pravo vreme da ono gleda svetlost dana i nadam se da tebi sviđa. Ali znam da nije mnogo prošlo od vašeg posljednjeg nastupa, ali prosto, jel ti nedostaje devojke? Da. Mislim, sad kada se osvrnem na sve to, koliko god da stvarno jeste bilo naporno i mislim, cijel taj proces, bilo koji kolega će da posvjedoči tome, jako bude naporno i nekad sve tri smo nervozne i onda kao svašta bi rekla, ali sad kada se osvrneš na sve to, ja bih ponovo kao da imamo taj neki nastup u, ne znam, Beču ili u, ne znam, u Švajcarskoj negde. I to je, stvarno mi fali, setna sam jako, ali
ali sam i sretna. A reci mi, da li si možda ostavila neku pesmu u Ksemi ili... Da, naravno. Već smo u nekom procesu saradnje i mislim to sam obećala još onda kada je bilo govorkanje o tome da ćemo se rastati i sve. I ja sam to obećala i to ću naravno da ispunim. Moram da te pitam, imamo temu o kojoj se trenutno priča. Dobro. A s obzirom da je to i mlađa populacija i svi su nekako gledali na vas kao na... uzore mladih ljudi, pa želim da te pitam, da li si nekada imala nekog u svom okruženju ko se borio sa bolestima zavisnosti? Konkretno, neku u mojoj blizini ne, ali sam slušala naravno razne tragične priče sa bilo kojom vrstom zavisnosti i smatram da je to, mislim, boljka od vajkada i sada to, kada je, jel te, internet u jeku, možda to i pristupačnije mlađima i sad koji je adekvatan način boriti se protiv toga, to moramo svi zajedno kao društvo da sagledamo i naravno da smo mi tu kao javne ličnosti da prosto utičemo na to i da šaljemo poruku da reći ne je okej. Ja bez tebe noću lutam, čini bacam pravim sijan. Jesam. Kako je sve tu proteklo? Jako uzbudljivo, bila sam kuma, mislim i dalje sam kuma, ja sam kuma za ovu godinu. Trajalo je, znači, nedelju dana raznih aktivnosti. Bila sam, prvi dan sam otvarala Pride kod Siva, drugi dan sam bila model na reviji, treći dan sam bila na otvaranju izložbe, svašta nešto smo radili, radionice i ostalo. A kaži mi, da li si naišla na neke osude od ljudi na društvenim mrežama? Pa je da, ali mislim to već traje godinama, kad je moj slučaj u pitanju, ništa nije novo, tako da. A kako ljudi reaguju na pesme? Da, nov album se i dalje sluša, jako sam zadovoljna, ljudi vole pesme, dala sam im najrazličitije, znači i teme i fazone i žanrove, vidim da to baš. A sada slede najaktuelnije vesti sa društvenih mreža i portala. Jovana je skoro raskinula sa Nenadom. To više nije bilo to. Nije mogao da je prati i da se nosi sa svim onim što njen posao nosi. Ona je bila ta koja je inicirala raskid. Svako je krenuo svojim putem, ali su ostali u prijateljskim odnosima. Ipak, Jovana nije dugo samovala, pa je ubrzo našla novog udvarača. Još su na početku, ali joj u svemu odgovara i super se slažu. Jovana nije želela da komentariše ovo, ali je rekla da je ona žena koja ne vara. Ne želim da komentarišem svoj ljubavni život. Vreme će pokazati da li smo Nenad i ja jedno za drugo i da li ćemo opstati. Bitno je u svakom momentu da smo iskreni jedno prema drugom. Ja nisam žena koja vara, ali sam žena koja zna šta želi u svom životu, rekla je Jovana. Harima Tahari varao ženu 10 godina. Ljubavni život Harima Taharija bio je prilično intrigantan u prošlosti. Naime, pevaču se desila velika ljubav u mladosti sa Aidom. Još kada je Hari imao svega 19 godina, te su njih dvoje stupili u brak krajem 1983. godine. Ceremonija zavetovanja na večnu ljubav i vernost prošla je intimno. Bez velike pompe u krugu prijatelja, a dve godine kasnije rodila se i ćerka Nađa. Hari je u jednom intervjuu priznao da je tada bio isuviše mlad i nespreman za ulogu oca. Skoro deceniju kasnije u braku sa Aidom dobio je sina Damira. Međutim, tek kasnije je isplivalo na videlo da je pevač dve godine ranije dobio i vanbračnog sina Maka, za kog je i sam Hari saznao znatno kasnije u svom životu, što je bio samo jedan u nizu razloga zbog kog se raspao njegov prvi brak sa Aidom. Osim toga, Hari je otvoreno govorio o tome da je svoju drugu suprugu Jasminku upoznao još 1994. godine, te da je tek tada shvatio šta je to prava ljubav. Dragi gledaoci, to bi bilo sve za danas, a mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu. Ostanite uz Red TV, čitajte Red portal i slušajte Red radio. Vidimo se!